dobrodošli svi u moj novi video na Refresh Tube kanalu. Danas, kao što vidite po naslovu, radimo 5 načina kako da se onako raskladite tokom leta, pošto je leto napokon došlo, znate da je bilo kiša ovih dana. Ja sam trenutno na moru, tako da ću vam pokazati najbolje načine i nadam se da ćete me poslušati jer da, tako da nastavite da gledate ako vas zanima. Prva stavka jeste da naravno uzmete neko piće, da se raskladite sa puno leda. Ja ovog puta uzimam Coca-Colu, ili svaki put, pošto znate da je moje omiljeno piće Coca-Cola. I to ćemo uraditi odmah, rasklađena sam na neki način. Drugi način kako da se raskladite jeste da skočite u bazen. Naravno, ja neću pokazati zato što sam ja trenutno obučena, nisam za bazen, da, nemam kupaći, ali naravno, ako imate neki bazen blizu vas ili ako nije blizu, ispešite malo i kasnije će da vam bude dosta hladnije. Ako ste ovako kući sedite i kuvate se, ali da, to je najbolji način da se raskladite trenutno. Treći jeste da se onako obučete, ako već nemate bazen stvarno blizu vas, ni more, ni ništa i kući ste, naravno postoji klima ili ventilator, to uvek stavka broj 1. Ne znam zašto stavljam pod 3, ali stavka broj 1 je to. Uzmete naočare, kao što ih ja imam 20, ali da, naočare su najbitnije i kako se oblačite, pošto, kao što sam rekla, ako nemate bazen, morate se obući onako, nikako kratke rukave ako ste žensko, znači uvek bretele, po meni, kad je vrelo, jer onako, i kad stavite kratke rukave, uglavnom imate onako, ovde ste beli, a kasnije ste ovde crni, pošto ste na suncu, jelte, i naravno dole šorc, i muško i žensko šorc, nemate šta da se priča. Mesto zauzima. Na Voah aplikaciji postoji jedan nagradna igra u kojoj možete osvojiti baš vredne nagrade ovog leta. Za one koji radovno budu igrali ovu igru, može da osvoje putovanje, to jest 2 dnevne nagrade party putovanje sa ekipom od 4 osobe. A druga nagrada koja je u pitanju za ovo jeste iPhone 8, to jest ili iPhone 8, tako da bukvalno jedva čekam. Na svaki sat vremena možete da dobijete mini Coca-Cola frižider, koji je zaista, po meni, najbolji poklon. Ili čak 2 karte za Lovefest. Ova nagradna igra traje do 30. jula, tako da ne znam što čekate i idite da učestvujete. A ja ću vam sada reći šta biste trebali da uradite da biste osvojili sve ove vredne nagrade koje sam vam u prethodnim primjerima pokazala, a to je da pre svega instalirate Voah aplikaciju na telefon, da napravite svoj profil i unesete kod sa Coca-Colinog zatvarača kako biste mogli da zavrtite točak sreće. A kodovi se nalaze ispod zatvarača na svim flašicama i limenka novog Coca-Cola pakovanja. Eto, to bi bilo to što se tiče nagradne igre. Srećno svima, ja vas ljubim puno. Uglavnom, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Ja se iskreno nadam da vam se svideo. Ukoliko jeste, lajkite, šerite i komentarišite i obavezno u komentarima napišite da li sam vam pomogla. Ako jesam, a mi se vidimo u nekom sledećem klipu. Ćao!